vrlo korisno, odlično. Ovaj, ja, nažalost, ne stižem da je pratim ovaj, svakodnevno. Nekad se nakupi više poruka, pa nekad moram da preskočim, ali mislim da je odlično. To može da razvije novinarstvo, ponovo, jer i novinarstvo treba da se obnovi na neki način. Ovaj, tu su pitanja koje postavljaju članovi zajednice, ovaj, a nisu pitanja da bi me neku napred dao pitanje, ovo smeš, ovo ne smeš, pitaj se, drži se teme i tako dalje. Tako da za mene je to apsolutno jedna pozitivna stvar, a moj suprug, kad ste ga već pomenuli, vas je pohvalio, zato što kaže da vi jeste, možda niste dugo u ovome, ali ste se spremate za emisije, imate pitanja i to je jako bitno, znači da kad jednostavno znate kog sagovornika dolazite i koja pitanja prosto treba da izvučete iz njega, znači i što je prijatno i što je neprijatno, to uopšte nije bitno, ali to jeste cilj novinarstva. Bar, jer znate šta, u jednom sistemu državnom, naravno nemamo ni pravosuđe, ali čak i kada bi imali pravosuđe, nemamo novinarstvo. Jer kako sistem deluje, kako bi sistem trebao da deluje? Da novinari otkrivaju i na neki način pokazuju, a da onda državni organi i tužilaštvo sud reaguju. Međutim, već je slomljeno na novinarstvu, je li tako? Pa vi onda, kada nemate ni to da može da se čuje i tako dalje, vi onda nemate prosto, naravno, ni dalji taj tok. Tako da ja svakako podržavam. Mislim da je to jako korisno i želim vam uspeh ovaj, da nastavite. Da, ideja je bila približavanja, eto, u politici, političari trude se da se približe narodu, mi se ovde trudimo, se približimo, to jest to je moja intencija bila kada sam osmislio taj koncept, da se približimo gledaocima. Ja sam, na primjer, isto tako na Facebooku, to sam igrom slučaja previše godina kada smo oko tih kredita imali, ljudi su stvarno bili u panici i moj motiv bio samo da se umešam i da kažem, ljudi, smirite se, ti ugovori ne valjaju ništa, samo nemojte gubiti živce, nemojte gubiti živote, nemojte se razvoditi, ovaj, ali ja imam tamo nekih možda 3000 prijatelja, 2000 pratilaca i isto, meni ljudi stalno pišu, jer ja imam potrebu isto da znam šta se dešava, ne mogu ni da stignem se da propratim, naravno, a i prosto me zanima šta, čime su ljudi nezadovoljni i tako dalje, tako da je i to neki vid moje stalne komunikacije, moj profil je javan, Facebook nije uopšte zatvoren, pa za neki uski krug, naprimjer, ja zato nisam na Twitteru, prosto to je neka zajednica sama za sebe, gde po meni nema komunikacije, čak neki lažni elitizam, ja bih rekla, a Facebook je baš narodna mreža, ovaj, gde vam svako piše, u inbox, na komentare i tako dalje, i sećam se kada sam ja prvi put se osmelila, da kažem, kada je to bilo u decembru, pred izbore, novembru, kada smo predali tu izbornu listu, ja sam tad rekla, predali smo listu, nema mnogo da vam kažem, pošto ja cenim dela, a ne reči, i bukvalno sam čekala reakcije mojih prijatelja, koji su, da kažem, vrlo svi sa mnom i otvoreni, dosta njih vrlo lično poznajem, i oni kada su komentari bili tako pozitivni, konačno, dočekao sam i tako dalje, to me zaista mi je ohrabrilo, jer nemate povratnu informaciju ako ste sterilni, jel tako? Zato ja mislim da je ovo dobro i kroz Viber grupe i kroz ovako društvene mreže imati tu povratnu informaciju i to vas nekako drži da ne skrenete u stranu, da se ne otuđite i da uvek držite kontakt sa onim zbog koga u krajnjem i postojite.